A ti kad pogledaš genetski, mislim, Rusi su mali Srbi, Rusi su isto Srbi. A ti kad pogledaš genetiku Srba i Rusa, to je genetika... Kako mali Srbi, ono kao zemlja velika mi imali? Pa njih je puno, ali mi smo elita srpskog naroda. Oni znaju, ti kad pričaš, kad ti se ne pojaviš kao Srbin, Rusi te gledaju kao da si sveštenik, kao car. To znam, to sam čuo, jedino nas Rusi vole. Ne, Rusi nas ne da nas vole, nego nas uvažavaju kao elitu slovenskog naroda, ili srpskog naroda, razumiješ, Rusi nas uvažavaju. Mi smo starija braća Rusima, a naša starija braća su Jevreji. Ti kad pogledaš genetski, to se ne sviđa mnogim antisemitima, šta da radim? Ja sam držao predavanjima na YouTube-u u genetsku poreklo Srba. 60% srpske genetike danas je jevrejska genetika. I zato nas zovu Ilirima. Jer Iliri su jevrejsko pleme. A to nije popularno, ljudi neće budu Jevreji da ih mrze u ovom svetu, hoće da budu Evropljani. Pa budite šta hoćete, nemoj da budete izabrani Božji narod, budite izabrani sotonski narod. Pa ubijajte, proganjajte Srbe i Jevreje, budite antisemiti, to je moderno, da pljuješ po Jevrejima. Budi, ali tako se zameraš i Bogu i loše ćeš da prođeš. Mnogo ćeš loše da prođeš. Pa Hitler je govorio da 70% Germana su poreklom Srbi. Da pogledamo, i Hitlerovo poreklo Hitler je imao genetiku E1B1 haplogrupu, najverovatnije. To je jedan od najučestalijih jevrijskih genetika. On je bio poreklom Jevrij. Ja sam E1B1 haplogrupa, to je jedna od najučestalijih ilirskih haplogrupa. Šta vrediš, on nije znao Buzdovan svoje poreklo i ubio Jevreje.